Pozdrav najduži moj Dragana je ovde. Ovaj video je nastavak na jučerašnji video, a tema je šta raditi kada neko počne da se povlači, kada počne šalje manje poruka ili potpuno prestane da ih šalje, kada neko promeni ponašanje, a vi ostanete na neki način da visite, što bi rekli. U jučerašnjem videu sam rekla zašto ljudi to obično počnu da rade, a danas ću vam reći šta vi možete da radite ako se vama tako nešto dešava. I krenut ćemo od nekoliko činjenica. Prva činjenica je da vi toj osobi očigledno niste na listi prioriteta. I ovo stvarno govorim bez imalo zlobe i osude. Ne želim da osuđujem nekoga bez ikakvih dokaza i bez toga da ja znam šta se tu dešava. Ali želim da počnete da posmatrate stvari i na ovaj način. Zato što je moguće da vi posmatrate stvari kroz prizmu, jao, zabrinut sam, zabrinuta sam, ko zna šta mu se dešava. Ili kroz prizmu, da li je to možda moja krivica, da li sam ja nešto uradio i da nikada ne posmatrate stvari iz ovog ugla. E, zato je moje da vam ja malo okrenem glavicu i da počnete da gledate i iz ovog ugla. A ugao je da vi očigledno ovog momenta, u svakom slučaju, niste visoko na listi prioriteta toj osobi. Što nas dovodi do sledeće činjenice, a to je da je toj osobi ovog momenta nešto drugo prioritet. Nešto drugo je u fokusu te osobe. I ovo nije, jel da, ništa strašno, ne zvuči uopšte tako da se diže panika, nije ništa čudno. Na kraju krajeva ne mogu da gledaju samo u nas. Okej, nije ništa čudno, ali je jako ružno. Ružno je zato što ako ste vi u partnerskom odnosu, vi uvek morate da budete prioritetni u životu te osobe, šta god da se dešava. Barem toliko prioritetni da dobijete objašnjenje za njegovo ili njeno ponašanje. Na ovaj način ta osoba vam je samo iskomunicirala da vas ne vrednuje, da joj niste prioritet, da niste zaslužili da vam da neko suvislo, konkretno objašnjenje. Ili da niste dovoljno dobar partner da vas uključi ovog momenta u svoj život. Ali ok, ima ljudi koji su introverti, žele kroz neke situacije da prođu sami, tako da to ćemo ostaviti po strani, ostaviti time ćemo se baviti kasnije. Ali ta osoba vam komunicira da ne zaslužujete bolji tretman. Niste baš visoko na listi prioriteta te osobe. Sledeća činjenica je da je u pitanju nezrela osoba, zato što zreli ljudi ne komuniciraju na ovaj način. Na ovaj način komuniciraju samo deca. Ona prećute, prave se da ništa nije važno, zaborave, sklone se, pa čak i neka zrela deca komuniciraju konkretnije i otvorenije. Sledeća činjenica je da je u pitanju neko ko jako loše komunicira. Znači, neko ko ne može da prevali preko jezika šta mu je na umu, nego se skloni i čeka da prođe. Sledeća činjenica je da je u pitanju neko jako sebičan. Znači, neko ko se toliko bavi sobom da nigde nije ostavio prostora za vas i za to da vas manje boli njegovo ili njeno ponašanje. To jest, jednostavno vam je dao do znanja da niste važni. Ovog momenta je samo on ili ona važan i ovog momenta je jedino bitno da se njegova situacija, ako uopšte postoji, reši. I poslednja činjenica je da je moguće da vas laže, da vam ne govori istinu, ali doći ćemo do toga. Gledajte ovako, ozbiljna veza zahteva ozbiljnost. Ozbiljna veza znači da će neko ozbiljno razmišljati o vama. I razmišljati o tome kako da vas obavesti o tome šta mu se događa. I ozbiljno razmišljati o tome kako ćete vi podneti taj period kada se nećete čuti. I biće ozbiljno zabrinut da li ćete vi biti dobro za to vreme. Ako ste sa nekim u ozbiljnoj vezi, ta osoba će se potruditi da na sopstvenu inicijativu sa vama iskomunicira šta se dešava, koliko dugo će biti odsutan ili odsutna, zašto mu je potrebno to vreme bez vas i kada će se ponovo javiti. Neće to prepustiti slučaju i neće pustiti da se vi nervirate oko toga. Znači, ako ste sa nekim u ozbiljnoj vezi, on će vas tretirati jako ozbiljno i to je činjenica. E sada, bez obzira što sam se malo preupalila,
Moram da kažem da na engleskom postoji nešto što se zove benefit of the doubt i prevodi se kao verovaću ti, neću sumnjati u tebe. Da ne bi bilo da sam ja samo zla i sumnjičava, krenut ćemo iz tog pozitivnog, lepšeg ugla. Znači, ako neko prestane da se javlja ili promeni svoje ponašanje, verovat ćemo da je i dalje sve u redu i da se stvarno dogodilo nešto što je spriječilo tu osobu da se javi. Upao je telefon u vodu, nestalo je kredita, bio je jako ili bila je jako loše raspoložena, možda čak depresivna, objektivno je spriječena da se javi i pravit ćemo se da je to u redu. Znači, mi smo toliko velikodušni da pređemo preko toga. Međutim, u 48 sati ćemo poslati jednu poruku. I poruka može da bude kakva god. Nemojte da bude paragraf, ali možete da stavite u poruku i to da ste malo povređeni. Ja najtoplije preporučujem kratku poruku, hej, da li je sve u redu, hej, da li si dobro, i onda da sačekate odgovor. Ako dobijete odgovor, tražite da se čujete sa tom osobom. Znači, to je potpuno drugačije kada pričate i kada se porukate. Ali ako ta osoba ima neki svoj razlog zašto neće da se čuje sa vama ili ne može da se čuje sa vama, onda recite da pristajete na to što je ona rekla. Da pristajete da se možda malo udaljite, da je ostavite na miru, da je pustite da prođe kroz tu svoju životnu fazu. I još jedno, vi ste toliko divni i velikodušni da ste pravo malo čudo. Recite u redu, uzmi koliko god ti vremena treba, javi se. Nemojte baš reći sačekaću, nego samo recite javi se. I onda sačekajte 2 nedelje. Vi morate da imate rok koji ćete dati toj osobi. I priznaćete svi da je 2 nedelje više nego dovoljan rok da bilo ko prođe kroz bilo šta. I pogotovo da prođe kroz to bez uključivanja svoga partnera. U te 2 nedelje bavite se svojim životom. Nemojte čekati pored telefona da... Ma se to radilo u moje vreme, mi smo morali čekamo pored telefona. Ok, nemojte gledati telefon svaki čas, nemojte slati dalje poruke, nemojte zivkati, nemojte se raspitivati, nemojte zvati njegovu rodbinu, mamu, tatu. Nemojte ići na mesta gdje mislite da ćete sresti tu osobu. Živite svoj život i gledajte da se zatrpate obavezama da bi što manje razmišljali i dalje vi ne sumnjate, mislite da je sve u redu, verujete toj osobi, velikodušni ste, ma kao Buda. Ako se osoba javi u 2 nedelje, ipak morate malo da je naučite pameti. Bez obzira što ste vi očigledno divna osoba koju je pustila da proživi taj svoj trenutak kako god je treba, morate da budete malo hladniji. Ako nećete da vam se ovo ponovi još jednom u životu, a ponovit će se ako naučite tu osobu da može tako da se ponaša, morat ćete malo da povučete ručnu. Morat ćete da budete malo hladniji i da pustite tu osobu da se sada trudi oko vas. Ako ste se konačno opet popeli na listi prioriteta te osobe, u redu je da vas tako i tretira. U redu je da na neki način nadoknadi to što ste patili, razmišljali, grizli se, proveli te 2 nedelje baš nikako. U svakoj drugoj varijanti uništit ćete svoje samopoštovanje. Znači, pustite tu osobu, nek se potrudi oko vas. Zato što, da se razumemo, vi ste do tog momenta, dok se to nije dogodilo, tu osobu držali jako visoko. I bez sumnje ste bili u tom odnosu. Sada kada se to dogodilo, ta osoba je morala malo da se sroza. E pa sad nek se ponovo sama podigne na nivo gdje je ranije bila. Nek se potrudi, nek pokaže dobru volju kao što ste i vi pokazali. Vidite ovako, ja nemam ništa protiv tih ljudi koji nestaju, a ne bi trebalo da imate ni vi, bez obzira što ste povređeni, u neverici, sve vas boli. Trebali bi možda da budete malo zahvalni, zato što su oni vrlo konkretni. Oni su mnogo konkretniji od onih koji rade jedno, misle drugo, ili vas varaju, ili žive neki dvostruki život. Znači, ovi ljudi su vrlo otvoreno pokazali ko su
gde ste im vi u životu i šta možete od njih da očekujete. I dali su vam priliku da razmislite da li želite da budete sa nekim takvim. Da li vi stvarno želite da ostanete sa nekim ko ima neku od onih osobina koju sam nabrojala na početku videa. Znači, vaš partner treba da bude osoba od poverenja, osoba u koju ćete moći da se zakunete, neko kome ćete verovati uvek. Ti ljudi su možda negdje čak i pošteni, daju vam prostora da razmislite da li vam to treba u životu. I to nas zapravo dovodi do kraja ovog videa u kome ja hoću da vam postavim jedno pitanje o kome morate da razmišljate. Moje pitanje je da vi stvarno želite da budete sa nekim, šta god da vam se dešava u životu. Da li biste vi rizikovali da ostanete bez te osobe zbog neke trenutne situacije? Kada želimo nekoga u svom životu, mi uradimo sve samo da ga sačuvamo. Polomimo se, pređemo brda i doline, potrudimo se. A kamoli da pošaljemo poruku i da budemo vrlo jasni i konkretni, šta god nam se vrzma po glavi. Ovo je video koji ima PS. Mladi više ne pišu pisma, pa ne znam da li znaju šta je PS, mada bi trebalo da su učili u školi. Ali moj PS je da kada neko nestane, kada vas stavi na ignor ili počne drugačije da se ponaša, to verovatno znači da vas više ne želi u svome životu, da se jednostavno ohladio, kao što sam rekla u jučerašnjem videu, i da je procenio da je lakše da to uradi na ovaj način nego da vas povredi istinom, na primjer da mu se više ne sviđate, da se pojavio neko novi ili se pojavio neko stari i da mu je lakše ili njoj lakše da ne povređuje sebe na taj način. Zato što treba jako mnogo hrabrosti da se istupi pred nekoga i da mu se kaže, vidi, nisi mi više toliko lep, važan, zanimljiv, ne volim te više. Zamenio sam te, zamenila sam te nekim, nikada te zapravo nisam ni voleo nešto posebno. Ovako kada se uradi nekako je, ta osoba se nada da će se sve rasplinuti, nije vas povredila, nije sebe iziritirala i povredila i eto, trebalo bi sve jednostavno da se završi i da se to više niko ništa ne pita. Tako da, dragi moji, to je bio video za danas. Znam da je malo okrutan, ali ja sam tu da vam otvaram oči, a ne da vam crtam jednoroge i bambije. Ljubim vas, ako vam je ovaj video koristan, lajkujte, subscribeujte, podelite ga i komentarišite. Vidimo se brzo sa sljedećim videom.